Novi šampionat u ženskom fudbalu počinje u vikendu koji je pred nama. Popularne Golubice meč prvog kola odigraće u Beogradu protiv novog superligaša ekipe Milutinac. Dobro je poznato da je u subotičkom klubu došlo do promene u igračkom kadru, ali igračice koje su ostale kao i devojke koje će nastupati u novoj sezoni imaju samo jedan cilj – osvojiti titulu prvaka Srbije. Spremno ulazimo u novu sezonu. Očekivanja su velika. Što se tiče ekipe Milutinac, to je ekipa sa kojom igramo u nedelju u Beogradu. Ne znamo puno o njima, ali znate kako, mi se više fokusiramo na nas i na našu igru, tako da očekujemo najbolji start. Spremno očekujemo početak jedne nove sezone koja će svakako biti kao i svaka prethodna jedna veoma izazovna za nas. Mislim da smo dobro odradili pripremni period, dosta je bilo promena na igračkom kadru. Ono što nas posebno raduje što su devojke iz kadetskog uzrasta se pridružile prvom timu i zaista su opravdale očekivanja. Imamo dosta talentovanih devojčica i mogu da kažem da se nose sa nekim našim radom. U prva četiri kola subotičku ekipu očekuju tri utakmice na strani i jedna na domaćem terenu. Biće ovo jedna i tekako zanimljiva sezona. Više ekipa konkuriše za gornji deo tabele. Nove igračice u subotičkom timu polako se uklapaju u pobedničku ekipu. Smatram da smo uradili jedne odlične pripreme. Jeste da su tu mlađe devojke, ali mislim da su se super uklopile uz nas par iskusnih. Takođe stigle su i nova pojačanja. Mislim da to vremenom će sve doći na svoje. Za početak sam jako zadovoljna i kako smo trenirali i kako smo radili. Tako da sam sigurna da će iz utakmice u utakmicu to biti sve bolje i da ćemo kada bude najpotrebnije biti na visini zadatka. Ono što će biti karakteristično sigurno za ovu sezonu, to je da ima veliki broj ekipa koji su se pridružili šampionu i vicešampionu u smislu kvaliteta, TSC se pojačao dosta, tako da mislim da ćemo očekivati jednu uzbudljivu sezonu, a mi smo tu da pokažemo naš kvalitet, naš rad u prethodnih godina i želimo da vratimo našu titulu u Suboticu.